Ovog jutra gost naše emisije je Željko Pološić, direktor srednje škole Žikica Damjanović. Pokušat ćemo da saznamo kakva je situacija u ovom prvom upisnom krugu, da li ima slobodnih mesta, kakvi su planovi, kakvi su rezultati upisa na visokoškolske ustanove u Srbiji, svršenih maturanata, ove obrazovne ustanove, ali i druge aktuelnosti. Željko, dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan i vam i gledalcima. Nekako ova dva dana su jako bitna za sve srednje škole, zapravo već ste i prave informacije imali u nedelju raspored učenika po srednjim školama, pa eto iz prve ruke da čujemo kakve situacije kod vas. Pa iz prve ruke nije sjajno i nije onako kako smo možda se nadali, očekivali, ali u principu, na kraju krajeva kad se svedu računi i kad se pogleda šire slika upisa u Srbiji ili u našem širem okruženju, dobro smo prošli. Mi imamo formirana 4 odelenja, u drugom krugu će biti još nekih dopuna, prelazaka učenika u septembru, koji su opet zalutali, kao što smo pričali prošli put, ima puno takvih slučajeva, i tako da ćemo da imamo, ja mislim, 4 stabilne odelenja za naredni period školovanja. Ono što je klasično na što smo upozoravali prošli put kad smo pričali, znači po listama želja, učenici su često zalutali u škole koje sad se ispostavlja da ih uopšte ne interesuju, pa se sad raspituju kakve su mogućnosti za prelazak, ali po pravilniku, znači učenici moraju da budu upisani tamo gde su raspoređeni po listi i tek sa početkom školske godine mogu uz ispisnicu, znači prelaznicu, mogu da pređu iz jedne škole u drugu tamo gde ima slobodnih mesta. Evo, dakle, 4 odeljenja, ajmo malo da kažemo, 3 su četvorogodišnjeg stručne, završavam 4 godine, 1-3 godine, medicinska sestra, tehničar, tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju, tehničar za zaštitu životne sredine i mesar pekar. Pa evo da, po... Medicinska sestra, tehničar, po tradiciji puno odeljenja odmah, s tim što ove godine... Pretpostavljam da je to slučaj sa ostalim školama, prag znanja, tako da kažem, ili najniži broj poena zadnjeg na listi je za 12 poena veći nego prošle godine, znači 84, čini mi se 38 da je bio za našu školu, a prošle godine je bio 72, recimo. Drugo odeljenje tehničara za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju takođe je popunjeno i ono što nam odgovara jeste da su i tu učenici sa boljim uspehom i sa verovatno boljim predznanjem, što nam omogućava da se kvalitetnije sa njima radi dalje i da se i oni pripreme za dalje školovanje. Naravno, računamo na to uvek za jedan deo tih učenika i naravno da budu osposobljeni za uključivanje u rad. Treće odeljenje tehničara zaštitu životne sredine, čega smo se inače najviše pribojavali, smo upisali onako kako predviđa pravilnik sa minimum broja učenika 15, imamo već u drugom krugu najavu za još jednog učenika, to je 16, i imamo neke najave, ovo što kažem, od septembra za prelazak iz drugih škola, tako da mislim da će u tom odelenju, nadam se, biti preko 20 učenika, da će to biti opet jedno stabilno odelenje. I na kraju u odelenju mesar pekar, imamo formirano odelenje, imamo 5 slobodnih mesta u mesarima i 2 slobodna mesta u pekarima. Kako smo govorili ranije, ovo su zanatska zanimanja, znači učenici koji završavaju ove obrazovne profile kroz praktičnu nastavu, naročito u drugoj, a posebno u trećoj godini, budu potpuno samostalni u radu. One koji se najviše trude, koji pokazuju interesovanje, koji su ovladali veštinama, već u trećoj godini otprilike imaju neke prve razgovore sa našim socijalnim partnerima, odnosno sa privatnicima kod kojih deca realizuju praktičnu nastavu i već se tu prave neki dogovori o zapošljavanju. To je postalo tradicija. Retki su oni koji jednostavno kad završe ne ostanu u struci, ne bave se u životu nečim drugim, ali za većinu je obezbeđeno posao, odnosno radno mesto. Evo malo možda da prokomentarišete i današnja dnevna štampa bavi se upisom učenika, pa kažu nikad više bodova nije trebalo za mesto u gimnaziji. Za kuvara u nekim školama trebalo je 70, a za medicinsku sestru 82 boda. Evo ono što ste mi rekli pred početak ovog razgovora, malo ste pogledali kakva je situacija u Srbiji.
Pa, jedan vaš komentar za, na nas. Kažem vam, analizirao sam odmah u nedelju čim su izašli rezultati šire malo i okruženje i uopšte, što kažete vi, celu Srbiju, one, pre svega one obrazovne profile koji su me interesovali, vi uopšte nemate više pravila. Znači, vi nemate više ni jedan parametar u odnosu na koji možete da sad recimo planiramo sledeću godinu. To više niko ne može da proceni i da bude siguran da je ono što će predvideti, što će planirati, biti realizovano. Vi imate velike škole koje su planirale 30 učenika za upis, recimo za pekara, gde se nijedno dete nije prijavilo. Ili se prijavilo samo jedno dete. Imate mlekarsku školu iz Pirota. Za prerađivača mleka se prijavila dva učenika. Škola sa tradicijom, škola koja je opremljena kao industrija. Znači, svi uslovi da se stekne zanatsko znanje i da se kasnije dođe do posla su tu. A šta se onda dešava? Evo kažete, upisano je jedno dete, upisano su dva deteta. Šta se radi u takvim slučajevima? Takva odeljenja ne mogu da se formiraju i u dogovoru sa roditeljima učenik se prebacuje u odeljenje u kome ima mesta. Znači, to je takva procedura koja se odvija. Pa mi smo imali sličnu proceduru, ako sećate, prošle godine kad smo imali probleme sa upisom, imali smo učenika koji su, recimo, dva koji su se prijavili za prerađivače mleka, pošto se tu nije prijavila dovoljno broj učenika da se formira grupa, onda smo u dogovoru sa roditeljima i sugestiji ministarstva zamolili učenike da pređu, pa su oni bili posle uključeni u odeljenje operatera. Na taj način smo formirali taj deo odelenja i sa njim izveli prvi završni ispit ove godine. Evo kažete da su u ovom prvom krugu medicinska sestra, tehničar i tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju popunjena u tom prvom krugu. Dakle, najveće interesovanje je zapravo bilo za ova dva smera. Odakle su vam dece? Su to palanečka dece ili su dolazili, dece dolaze? Evo, već juče je bilo popunjeno što se upisa tiče. Mi tradicionalno i u medicini, a sada i u ovom sve interesantnijem, čini mi se, kad ljudi počnu da razmišljaju malo i razumeju šta smer nudi, ja tvrdim da je to odličan izbor, odnosno obrazovni profil, znači tehničar za hemijsku i farmaceutsku tehnologiju, zato što su izvršena je jedna sublimacija, znači dve oblasti koje su bliske, a različite u suštini, znači i otvaraju mogućnost za dalje školovanje i ka medicini, ka farmaciji, i ka hemijskim tehnologijama, i isto tako, znači daje jednu širinu za mogućnosti daljeg zapošljavanja. Ja mislim da je to sada nešto što su ljudi konačno prepoznali, odnosno učenici. Što se tiče strukture učenika, odakle dolaze, negde otprilike, kako sam vršio analizu, 60% učenika, recimo u medicinskom odeljenju, su učenici sa naše teritorije, ostatak su učenici najviše iz Velike Plane, a onda poneko iz neke dalje sredine. Opet, sa druge strane, sećate se, prošli put sada smo govorili, imate naše učenike, odnosno decu na teritoriji naše opštine, koja su upisana u medicinske škole van teritorije naše opštine. Recimo, imali smo slučaj sa jednom devojčicom koja je upisala u Pančevu. Ne postoji trenutno način da se taj učenik vrati ovde i da bude deo našeg odelenja. Odelenje je popunjeno po pravilniku upisa, ima 30 učenika, jedini ko može da da neku saglasnost da se upiše više učenika nego što je dato pravilnikom, jeste sam ministar. Evo, nekako da zaokružim, još danas je upis u ovom prvom krugu, tu su sad i liste želje za drugi krug, kada je on, da kažemo? Pa ja mislim da sve se završava 15. Tada ćemo da znamo i rezultate tog drugog kruga. Danas je ostalo, evo, kod nas, recimo, po odelenju, po obrazovnom profilu, možda još po dva, tri učenika da nisu se pojavili juče, nisu dostavila dokumentaciju, ili jedan jedini slučaj nam se javio da je elektronski poslao dokumentaciju i pitao je li to u redu. Naravno da je u redu, učenik je upisan, to je najvažnije. Najgora opcija za bilo kog učenika jeste da dete ne ostane upisano. Ostane neupisano. Znači, onda nastaje problem, jer tek u nekom narednom krugu može da računa, odnosno od septembra može da računa da ode na neko mesto koje ostane slobodno. Najvažnije je da svi koji su po rang listama koje su dostavljene školama upisani, da dođu i upišu se u škole u koje su opredeljeni. Na taj način su, kako kažem, potvrdili svoj status i imaju mogućnosti posle eventualno za, eto kažem, neke manevre od septembra meseca, da vidimo šta će da se dešava.
Mislim da ovaj drugi klub neće da donese ništa spektakularno, ali eto, možda ovaj u Mesaru Pekaru ovaj još jedno dva učenika se pojave, tehničarima zaštite životne sredine isto tako, i to je za sada to. Veći deo prelazaka će se dešavati u septembru. U septembru mesecu svakako. I negde, dakle, do 15. se sve završava kod vas u školi, učenici idu na letnji raspust. Što se vas u školi tiče, biće pauze? Biće pauze, ali evo, predstoje nam još neke aktivnosti ovako za završetak školske godine. Nažalost, godinama, znate već, s obzirom na smanjen broj odelenja, mi smo prošle godine izgubili jedno odelenje prilikom vršenja plana upisa, moramo sada da radimo na formiranju komisija, na bodovanju i na proglašavanju tehnoloških viškova, moramo da nađemo rešenja za te kolege, za te ljude, za deo norme koji im nedostaje. Sva je sreća, toga nije puno, jer smo mi u prethodnom periodu uspeli da najveći deo onoga što nam se pojavljivalo kao višak na adekvatan način zbrinemo. Mislim da su ljudi toga svesni, da smo odradili dobar posao u prethodnom periodu. Nadam se da ćemo i u ovom predstojećem periodu da nađemo adekvatna rešenja za sve, ili bar za najveći deo. I onda nam ostane, kada se sve to preraspodeli, kada ljude razmenimo, što bi rekli, između sebe po školama, onda nam ostaju biblioteke kao nešto što je način da se nekome dopuni norma ako nema drugo rešenje, i to je to. Ali zapravo vi sa novom školskom godinom, završetkom, krećete negde 20. avgusta po tradiciji, je li tako? Svakako, krenut će se i ranije u neke pripremne aktivnosti, ali veći deo kolektiva dolazi 20. Krećemo sa nastavničkim većima, tada ćemo već da imamo kompletniju sliku, mada će ona opet da se menja, kažem, početkom septembra, i sve do kraja septembra će slika da se menja. Ono što je najvažnije, mi sada moramo da izvršimo analizu, da izvršimo prebrojavanje izbora učenika ovih izbornih predmeta, grupa za strane jezike, moramo da pripremimo sve to da bismo ušli kasnije u pisanje godišnjeg plana rada škole i usvajanje finansijskog plana za narednu godinu. I evo, moram da vas pitam što se vaših maturanata tiče, sada akademaca, kakva je situacija, imate li možda neke informacije? Koliko sam ja upoznat, najveći deo učenika koji su pokušavali ili imali već od tamo 3. ili 4. godine ideju da nastave školovanje, su uspeli da upišu željene fakultete. Mali deo nije, ali računamo da će oni imati svoju šansu sad u nekom drugom krugu, tako da smo mi ukupno gledano veoma zadovoljni. Zaista rezultati koje učenici postižu, ja sam to više puta naglašavao, su nama uvek za ponos, jer potvrđuje ono što ja tvrdim kad god dođem kod vas, da imamo dobar, zreo kolektiv, da imamo stručne i kompetentne nastavnike. Pitanje je samo te interakcije, ostvarenosti, da učeniku prenesemo što je moguće više znanja, da što bolje pripremimo za dalje školovanje ili za stupanje u svet rada. Imate kadar, imate opremljene kabinete, hoće li se raditi, nekako uvek govorimo o sređivanju školskog objekta, planova ima, govorili ste prošlo. Leto ćemo da završimo ovo što smo započeli od proleća, te neke završne radove, tako da u školsku godinu idemo pripremljeni. Ako bude mogućnosti nekih dodatnih sredstava, možda još nešto uradimo u tom drugom delu godine, ali o tom potom. To je nešto što direktno ne zavisi od volje. Volje imamo, ali je potrebno nešto sredstava, vidjet ćemo da li je to moguće i da li ćemo uspeti, ali u svakom slučaju odradili smo jedan veliki deo posla. Računam da bi mogli sledeće godine, recimo, kompletno da se zatvorimo što se tiče PVC stolarije, što znači i unutrašnjeg uređenja, pre svega učioničkog prostora, sa opremanjem. Pričat ćemo o opremanju neki drugi put, jer o nekim stvarima koje su se dešavale u međuvremenu još uvek ne mogu da pričam, ali vrlo vredna oprema je stigla u školu.